Istorija je počela da se piše pre dve godine kada je krenuo vrtoglavi uspon košarkaša Dunava i Starih Banovaca i kada su išli iz ranga u rang i prošle sezone stigli do Mozart Košarkaške lige Srbije. Ali nisu se tu zaustavili Starobanovčani, otišli su korak dalje i plasirali se na finalni turnir Kupa Radivoja Koraća. Ni najveći optimisti sigurno nisu očekivali da će se ovako nešto desiti, a opet kada se malo bolje isprate rezultati, onda ovo i nije iznenađenje. Dunav će sutra na Megdan Partizanu NIS najtrofenijem klubu u našoj zemlji, što je za sve u Dunavu i čast, ali i zadovoljstvo, što ne znači da će se samo pojaviti na parketu i prepustiti pobedu velikom rivalu bez otpora. Partizan jeste apsolutni favorit, ali mi ćemo dati svoj maksimum, pokušat ćemo da ih iznenadimo. Nisu oni jedina ekipa koju smo mi iznenadili, tako da na nama je da damo sve od sebe na toj utakmici, a kao što sam rekao, vidjet ćemo za koliko je to dovoljno. Naravno da su oni favoriti, da oni nas gledaju malo drugačije, možda nas čak i pocene, ali ipak mislim da prvenstveno mi treba pokažemo ono što znamo. Prvi čovjek Dunava ističe da su u klubu svesni da je Partizan veliki favorit, ali da neće odustati od borbe i da će se potruditi da pomrse račune velikom rivalu. Zato će imati i veliku podršku sa tribina u hali Čair, jer će navijači organizovano na utakmicu u Niš. Imaćemo preko 300 naših navijača, zahvaljujući opštini Stare Paza, koja nam je obezbedila 250 ulaznica i prevoz za naše navijače. Mi smo još kao klub obezbedili oko 70 ulaznica, tako da ćemo imati preko 300 naših navijača. Kod igrača vlada dobra atmosfera koju ne remeti ni činjenica da njih nekoliko se žali na lakše povrede, ali svi hoće da igraju i ne žele da propuste ovaj istorijski duel. Mi ćemo dati sve od sebe. Pripremamo se za to već neko vreme. Ekipa nije baš u punom sastavu, malo smo roviti, postoje neki povređeni igrači, ali sigurno da će se oporaviti za tu utakmicu. Pobednik ovog meča igraće u polufinalu sa boljim iz duela Megalex Dinamik, a ta utakmica će početi u 17 časova. Finalni turnir počinje danas kada će se u četvrtfinalu najpre sastati FNP Železnik i Spartak iz Subotice, a potom će igrati Crvena zvezda MTS i Vršac. Pobednici četvrtfinala sastaće se u subotu u polufinalu, a finale je u nedelju u 21 čas. Pehar pobednika Kupa Radivoja Koraća brane košarkaši Megalexa.